Nadali smo se da će biti malo utakmica sa više žara, ali jednostavno smo ili smo mi mnogo dobro servirali ili je protivnik malo slabije primao servis, u svakom slučaju čestitam ekipi na pobedi. Nastavljamo taj neki ritam, spremamo se za finalni turnir FIBA, to je to, u sklopu toga sledećeg kola Dinamo Pančevo,